Otac peglanih kobasica. Znači, ja u peglanu kobasu radim više od 50 godina. To mi je tradicija porodična, znači po dedi, pradedi, ocu. Pa eto, ja sad doću prenesem svom sinu. Znači, ja je služim u kafani 30 i nešta godina. Tako da sam se uvek trudio da to bude nešto što je najkvalitetnije i najbolje. Što i svakome kažem, treba imati srce, odvojiti svo ono mesto što nije za peglanu kobasicu. Jeste da to mesto mene košta preko 700-750 dinara kilogram. A od 3 kilograma mesa možemo dobiti 1 kilogram kobasa. Tako da mnogi se pitaju zašto je kobasa skuplja od pršute. Pa moraju da shvate da pršuta od kilogram i 300 ostane kilogram, a ove od 3 kilograma ostane kilogram. Zato ne ima tu svoju cenu. Pršutu niko ne pegla i ne pešte toliko dana, a ovo se više od 40 do 50 dana svakog dana flašom pegla na ravnoj dasci kako bi istisnuli onu vlagu iz kobasice i dobili onu pravu peglanu suvu kobasicu. Znači, prvo, trud je dosta veliki, pa tu ima ulaganja, ima dosta tih začina, paprike, ljute, bibera, najkvilca. Čak ja stavljam i neku travu koja pomaže muškarcima, pa služi kao potencija. Ko ne veruje, evo vidjet će ovog mog sina, ja sam 64 godina, on je 10 godina. Neka me pozove da proverim. Koliko ste imali do sada žena? Za sad je 9. 9 žena. Znači, peglana je mnogo pomogla. Da, kako da ne. Evo vidite ovog malog. On će nastaviti ovu tradiciju i neće prekinuti sigurno. Zato ja njega stalno vodim sa sobom da nauči ove sve vrline i da nastavi ovu tradiciju da se ne bi ugasio naš blagajne peglanih kobasica.